Pozdrav svima, s vama je Dimitrije i nastavljamo naš Minecraft Survival. I u ovoj epizodi htio sam da vam kažem da verovatno ću sljedeću da snimam Skyblock ili ti Sky House. A u ovoj epizodi danas završit ćemo kuću. Ne, sad sam se upravo setio, idemo tamo u selo. Uzmemo naš emerald, sunce desi. Zalazi sunce, nećemo nigdje da idemo. Da ispečemo ovdje i ovdje. Sad ovdje smo šta smo beše pravi? A da, kuću. Ovo za Sneška Belića, to ćemo sada napravimo dok pada noć. Da nam bude bezbedno. Da malo da jure ovi zombi Sneška Belića, a ne nas. I da, znači farmu smo napravili. Sada imamo malo više hrane. I ja uglavnom ovako pravim tu platformu za Sneška Belića. Ovako, sad nema kabelstona. Sad ću odmah na početku sad malo da pauziram dok iskopam kabelstona koliko mi treba. Evo, iskopali smo kabelstona malo više nego što nam je potrebno, ali dobro. Od viška ne boli glava. I sada ovako, 2 snega. Moramo da idemo po naše bundeve. Samo da se ja opet ovdje popnem. Uzmemo naše 2 bundeve i tamo smo napravili i farmu bundeva smo poboljšali. Mislim, milali smo ono što treba. I sada, kako beše stavim, da, ovako. Da on ne bi mogao da izađe. I ovdje stavite blok da ne bi kisnuo, jer kiša bi njega ubila. Stavimo i ovdje jednu platformu. Tako. Onda ovdje ovaj krov. Jedna stvar koja mi se sviđa kod ovih snow golema, kako već ih nazovete, to što ne ispuštaju nikakve zvuke. Znači, mogu da ih stvorim 1000 i ništa neću čuti. I to mi je baš super. A sada mi bismo trebali nešto da napravimo. Ne znam šta bismo dok ne svane. Ne bi da idemo u selo dok je noć, zato što možda seljaci umru od zombija koji dolaze. I tako to, pa izgubimo seljake. Vidite bundeve, šta sam vam rekao. Poboćamo farmu bundeva i evo ih. I da, ja ću mnogo snow golema da stavljam. Zato što, ne znam, onako kao odbrambeni sistem. Ne znam da li da uzem i one bundeve, neću. Ako nam zatrebaju da budu tamo. Samo proverim da se nešto, ja sam bio testirao Skyblock. I pošto je bio super ravan sve da bi ga napravio, ja isključio zombi i zaboravio sam na to. Nadam se da se ne ljutite. Ovako, bakljica. Sad, unutar, da, nismo završili ovaj gore sprat od svetlog drveta. Sad ćemo da idemo malo, idem ja da nacepam sad malo drva, pa ću ponovo nastaviti da snimam kad ih nacepam. Ljudi, eno ga kostur, 2 kostura. Umri. Dobili smo luk, ljudi, luk. 3 kostura, ne mogu da verujem, gledaj to. Dobro, živi smo, ali imamo 1.000.000 strela u glavi. To nas neće spriječiti ni za šta. Ja ću sad ovako nastaviti malo cepam drva, ako nam nešto opet ne iskoči. Dobro. Da li je moguće, ljudi, pa creeper opet nam puku ovdje. Samo pravimo krater u ovom svetu. Tu ću možda ja, kad ne budem snimao, čisto onako popravim koju rupetinu tamo kod farme. Čisto sunjam. I to bi bilo to. I da, primetio sam da ovaj brojevi se loše vide koliko imamo. I materijali su malo lošiji, ali nam sam to neće, mislim, ne materijali su malo lošiji, nego slika kako izgledaju je malo lošija. Nam sam to mnogo ne smeta. Ako vam smeta, samo napišite u komentarima, poboljšaj grafiku.
I ja ću to lako da poboljšam, ali to bi značilo da bi videi bili malčice ređi. Zato što koliko je grafika dobra, to meni zavisi koliko će mi trebati da stavim video na YouTube. Tako da ako je najbolja grafika, takav vam je bio prvi video, ali njega sam jedno 10 sati stavlja na YouTube. Tako da sad snimam evo s ovakvom grafikom. Samo to. Pardon, izvinite. Nam se vama ne smeta ovakva grafika. Jer meni dosta znači. Ovdje ću stavim još koju merdevinu. Idemo sad do farme samo da ubrzamo. Dobro, ovdje nema nikog. Ali ljudi, zaista ne mogu da verujem. Ima više zombija nego u mom tvrdokornom svetu. Sad, šta se tu dešava, ne znam. Kada sam čuo pauka. Ne znam da li ste ga vi čuli, ali ja sam ga čuo. Dole u desnom uglu što vidite, to su mi prijatelji na Skype-u. Nešto rade, a ja sad snimam. Ali dobro. Šta da se radi? Sad ovako. Svinjice, koliko ih imamo? Zaboravio sam. 2, da. Jao, jednog onaj prokleti pauk, sad će nam skače po farmi. To, nit, jedna. Ali nam je dao. Ali dobro, idemo gore. Šta je ono? Zombie villager. Bolje bi ti bilo, nisi iz onog sela. Joj, jednog je Enderman. Ali nam je ovaj skeleton dao dobar luk. Samo što nije pukao. Ispalim još ovih 6 strela ovog creepera. Tako. Da, ove svinje sam želeo da ubijem, zato što... Šta će nam, mislim, imamo farmu svinja, više nam ne trebaju. Trebaju nam svinje koje su u farmi, ove ovdje. A ni ti nam ne trebaš. Gdje je? Sad kad nam skoči na glavu, šta sam rekao? Ajde, suncu, izlazi, hoću da idem do sela. Dobro. I da, ovu epizoda će da vam izađe, verovatno, sa još jednom, u isto vreme, ako ne stignem da odem do sela u ovoj epizodi. Tako da, možda budete da bude 2 epizode na YouTube u isto vreme. Mam sam to neće smetati. Dobro, imamo svega. Vidite, nismo dobili onaj ne otrov, nego onaj efekat od jela trulog mesa. Zato neću više ga jedem, što bismo, imamo ovaj hleb koji ćemo napravimo i tako. Samo kada farma nam bude puna, onda ćemo da imamo hrane. Ili kad uzmemo sve iz sela. To ćemo prvo da radimo kad dođemo. I ne znam da li ste primetili u prošloj epizodi. Kod sela ima jedna kuća. Gdje je ovaj prokletnik? Ajde, pucaj. Udri. Ne ubijaj ga. Je li to on čučno? Nije bre, učinilo mi se. Mislim da je čučno. Gdje si? Ajde, dođi. On guard. Haha. 4 niti. Dobro. To će dobro da nam pomogne. Sad ovoga malo. Čekajte bre, pa kako mi da dođemo tu gore? Aha, ovako. Dobro, ovdje ću dostaviti ovako da možemo se popnemo ako nekad treba nešto. Ovako. Samo ne zaboravim kako se penjemo. Pa ne bi trebalo se desiti. Ne znam koliko ima sad srca. Ali dobro, nam se da nije mnogo izgubio. I mislim da ga je onaj drugi gađao. Ali dobro. I da, sad uzet ćemo ovo za svaki slučaj da uvijek imamo hrane kod sebe. I da, ispeći ćemo ovo na ovaj način.
ovako i ovako, samo što ćemo tu da stavimo 4. I sad odmah krećemo do sela. Samo ovo da se... neću ovo da čekam. Tu. Ovo možemo stavimo ovdje, ovako. Barut, niti. Treba će nam još niti kasnije. Koske. Šta će nam? Trebaju nam, a sad nećemo da ih koristimo, idemo do sela. Ovo je dovoljno, imamo još samo 5 minuta ljudi da stignemo do sela. Trebalo bi da stignemo do tamo i ja ću sada da skipam da ne dođem tamo. Zato što nemamo mnogo vremena, je kost i vidimo se kad dođemo do sela. Bum. Ljudi, ovce, to ćemo da uzmemo, nećemo da ih ubijamo, nego kasnije ćemo napravimo makaze. Sad nam je osnovno da stignemo do sela, da uzmemo šta ima tamo i vidimo se kad stignemo. I evo nas, i vidimo krompir, i ubio sam 2 svinje i zdravo, prvi villager. Ti mi daješ gold za emerald. Tebe moram da sačuvam, bre. Neću da mi umru. I da, ako mi neki villager umre, a to će sigurno se desiti, morat ću da čitujem jedno. Znači, želim da imam villagere tamo, bilo gdje da ih imam, mogu da se menjam s njima. To najviše volim. Jo, villageri, pa šta je ova lava vam se prosula. I ljudi, evo ga, kovčeg. Najte se nešto dobro. I... kramp, malo jabuka, malo irona. Ništa posebno. I pa, to ipak jeste posebno. Evo ga, makaz. Zdrav villageru. Knjige, to verovatno mu neću dati. Zato što jednostavno nemam ni ja kasnije mi trebaju za enchanting table i to. Tako da... I da, u ovoj sljedećoj epizodi, koja će verovatno da izađe u isto vrijeme kao i ova, znači vidjet ćete kokoške ili nećete vidjeti kokoške. Znači, uzet ću kokoške iz kreativa ili neću. Tako da vidjet ćete. Uglavnom, to će bude uskoro. Tako ne morate mnogo čekate. Uzet ćemo bre sve ovo. Šta će nam? Treba nam za našu farmu. Sad ću ovako malo da pauziram, pa ću tu da pauziram dok sve uzmem. Ljudi, uzeli smo sve. Pogledajte koliko stvari. Znači, krompira imat ćemo za dane. Kao i ovog žita. Znači, imamo svega sada bukvalno previše. Vidi, odumrla neka svinja. Hehe. Bolje po nas. Ljudi bre. Mi smo bogati. Znate šta ovo znači? Sad vidio sam villagera koji nam nudi knjige. Ali ja neću to odmah da mu dam. Zato što emeraldno mi ne treba toliko. A knjige za enchanting table su nam obavezne. Samo vidim koliko tu ima. 3, 6, 7. Znači 6 ide u taj red, 6 u taj red. Znači treba nam bukvalno sve ove knjige, sve. Dobro, to bi bilo to od ovog sela. Vidimo se za, ne znam, 100 godina. Što je ovo, umirali su. Ovdje ćemo možda da uzmemo, tamo na drugog nam treba za nešto. Čisto sunjam. I ja vidite, sad ćemo to da uzmemo. Koliko svinja, a mi imamo samo 2. Izvinite zbog tog zvuka. I da, primetio sam da u mnogim videima čuju se odjednom neki krici. Jedan papagaja u kući i to se čuje. Znači on se čuje, da ne mislite šta je ovo, šta se dešava. To je samo papagaj. I to je to. Znači uzmemo ove ovce, odemo do kuće i to bi bilo to.
za ovaj video. Ljudi, imat ćemo krevet. Krevet. Baš tako, krevet. Haha. Daj mi tu crnu vunu. Puni smo. Dap. Još. Šta će nam ova trava? Dobro, kako ružno izgledaju. Beži. Da, znači, sada bukvalno imamo svega, evo, 7 ove, 3 ove, ili 2, 3. I tako, znači ova epizoda evo traje 20 minuta, ne, 16 minuta. Vidite ovdje kako blizu. Čujete lavu tu dole, verovatno. Šta se radi? Ali ja znam šta se radi. Radi se ovo, idemo do farme. I da, farmu za krompir kasnije trebam da napravim. Baš se pitam kad ću da je napravim. Upravo stavit ću ovako ovdje 6 krompira. Šargarepicu. Tu mi aha, tu je. Znači imamo svega, puni smo. I to bi bilo to za ovu epizodu. Samo ovo da stavimo. I odemo do kuće. Kao i razmažemo ove svinje. Glupe svinje. Imam vas samo 2. Tako je. I to ono tamo gore što prada. Dobro, imamo svinje. Hrane imamo za godine. Aha, evo kako je nestalo ovaj deo zemljišta. Šta nama ne treba? Ovako ćemo to da iskombinujemo. Ovako. Znači ovako. Bum, bum, bum. Tako. I sad uzmemo i ovo. Uzmemo malo i bundeva. I to je to, ljudi. Znači, pogledajte koliko stvari. I sad meni nam treba, prva noć koju ćemo spavamo bit će u ovom videu. Ovo je 6. epizoda. I ovo je epizoda gdje smo mnogo toga napravili. Ove farmu do kraja završili, napravili brdo hrane. To jest imamo sada brdo hrane. Ne treba nam više ničega. To ja ne mislim bukvalno kad kažem meni uvijek treba nečega. Dobro. Pa neću 3 kreveta, evo 2 ću. Da stavim tamo kuću, 1 i ovdje 1. Tako, dum. Prva noć. Ne znam šta sam ovo sad uradio. I to bi bilo to, ljudi, od ove epizode. Vidimo se. Ćao.